Na malom kućnom sajmu firme Metal Flex preko 20 izlagača poznatih brendova promovisalo je svoje proizvode na štandovima uz popust od 10% za sve zainteresovane kupce. Ja sam danas došao konkretno da kupim radne cipele i jedan šlem. Pošto znam često da svratim ovde, ono kad je ovaj prodajni objekat u pitanju, video sam da ima sajam, namenski sam došao, vidim da je aktualno neki popust od 10%. Konkretno mene interesuje trenutno perač pod pritiskom. Zadovoljni su kupci, ali i izlagači koji pored reklame i prodaje na ovakvim sajmovima ostvare i značajne kontakte. Cilj nam je ovom sajmu pre svega da se promovišemo da bi kompanije koje ovde dolaze mogle da čuju šta ima novo u ponudi, da dobiju neku stručnu informaciju kada je reč o zaštiti na radu. Na ovom sajmu prikupljamo kontakte majstora, razmenjujemo sa njima utiske o artiklima i u velikom značaju nam doprinosi kako bi znali kako da unapredimo svoju firmu u najboljem smislu. Zadovoljan sam skroz organizacijom firme Metal Flex. Mi smo predstavljeni kao firma Dinara Romanija. Dinara Oil u Deču se nalazimo i sarađujemo već dugo, ovo je već treći put kako sam ovde. Firma Metal Flex se bavi proizvodnjom šrafovske robe i ima maloprodajni objekat u sklopu same firme u Novoj Pazovi. Svake godine se trudimo da to bude što bolje, što veće i nadamo se da u tome uspevamo. Kako je popust bio na ceo asortiman, posetioci su sve od šafa preko alata, kosilice pa do bele tehnike mogli da kupe po nižoj ceni i uz to dobiju prigodan poklon.